S obzirom da znamo da si... Pa zdravstveno stanje nije baš najbolje, naravno da ima neki progres i da ide sve ka boljem boljem, ali večeras, eto, moram da spuštam svoju publiku i ove ljude koji su došli do svih nas i svih kolega, tako da me ništa neće odmeti tome da posjećam na binu. Nisi u neku društvu imala strah da ti je glasno i za grlo, s obzirom da su to... Pa nemam, iskreno, baš nemam strah. Ja da čekam, Beograd je moja publika, odakle je rođena, tako da ja da čekam da stavim na binu i da se pričamo o nastupu. Da li si ti videla koliko ljudi i koje to more? Da, stigala sam kada je Angelina pevala, izašla sam na binu, da sam, pa dobro, napunit ću se još. Ali, ovaj, naravno da postoji neka pozitivna trema, ali... Ali ti jedici bi rekli da ovo najposjećenije veče. Svakako da jeste najposjećenije veče, mi smo svi tu da zabavimo publiku večeras i mislim da smo već moji prethodni kolega uspeli, a tek ćemo i nas. Jesi večeras pripremila nešto drugačije u odnosu na svoje nastupe koje si do sada pratila? Jesam, naravno, vidjet ćete uskoro kad budem izašla na Arginu, tu su igrači, tu je pirotehnika, tu je svašta nešto, tako da mislim da će publika uživati i neću dati uopšte da stanu da se odmori malo. Koji ti izgleda fenomenalno, može da ti diže, može da ti igram sada? Pa, posle koji Kusa Čobić napravio jako težak i pun kristala, sigurno da ima nekoliko kilograma, možda će mi biti malo teže da igram, ali da znate ako mi pukre nešto ili se desi, nemojte volim vas da vam objavljujete, ali to svako mi se to desi. Nemoj da briješ, mi smo to prve tri pesme postale i da hoćemo ne možemo u publiku. E, ono je dobro da znam, da se tada ne drmam previše. Prošle put si rekla da ti negde zavolila zbog onih Ponovo bolesa, ali dobro, eto, bolesa da traje moj nastup, nekako mislim da posle toga ću odmah da odam u backstage, da se preslačim, da se istuširam i da obučem potpuno suvu garderobu, pošto sigurno ostane na meni, mislim, hoćeš ti da ostaneš još nekom nastupu, nekom da slušam kolega? Sigurno da ću da ostanem, tu su sve moje kolege koje ja volim, s kojima se družim, naravno posle ovih sobi, Jela Bubo i Maja Mirović, pa kako da propustim i ja pristup. Gde si došla večeras? Da, večeras sa svojim saradnicima, sa svojom porodicom i prijateljima. Ja li imaš sa svojim timom muzičara sa kome ćeš biti napijeni u neku rutinu pre izlazak? Sad su malo promenili, večeras neće biti i band koji sjeda sa mnom, večeras je DJ da bi napravio dobro meni svih mojih pesama. Najveće pitalo tako da smo se odlučili za, ja mislim da je desetak pesama u pitanju i najviše pitalo mojih u karijeri. Koliko će vas biti na bini? Šest igrača i ja jedna. Znači sedam i osmi DJ. Kako stigla se i da vežbaš i da otreniš i sve zajedno? Mislim da će me doktor ubiti kad budu slušali ovaj intervju, što mi je zabranjeno. Bilo kakva aktivnost mi je zabranjena, da moram da odmaram, malo sam to prekršila, nadam se da mi neće zabraniti, ali morala sam za ovakav spektakl da napravim nešto što sam slučila. A što mogu nastupa prestaješ na nastupima i... Tako je, ali prestajem, nažalost sam u kalendaru, jer od septembra ponovim nastupa, da nisam stigla da odkažem, ali eto, čuvat ću se, pijem antibiotike, pijem lekove, odmaram koliko mogu, tako da mislim da će sve biti bolje. Hoćeš ići negdje na godišnji odmor? Za sada ne, čak su mi zabranili da putujem, ne sam da dugo putam kolima, tako da vidjet ćemo ako nešto bude izgleda da vam baš dođu. Samo ta sva. Tako sam omogućila. Ako te vidimo na nekoj plaži, na nekim Karibima možda. Neće mi dati, moram da ih poslušam ovaj put. Što to? Hvala vam.